Sama organizacija jednog ovakvog velikog, posebno međunarodnog događaja, kako je bila ova zadnja situacija organizovati jedan međunarodni kongres, je i velika čast, ali istovremeno velika odgovornost, usto i poverenje koje je ukazano ovakvoj maloj sredini, posebno jednom ovakvom malom domu zdravlja, da organizuje, da se stavi na čelo organizacije jednog ovakvog događaja. Sada kad je sve to prošlo i kada su sumirani ti prvi rezultati, možemo samo da podvučemo crtu i da kažemo da smo jako zadovoljni, da smo kao organizatori ostavili jedan jako povoljan utisak na, bit ću slobodan da kažem, međunarodnu zajednicu, obzirom da je bilo dosta učesnika iz, kako iz regiona, tako i šire iz Evrope, da su utisci polaznika ovog konkursa jako pozitivni, jer su imali prilike da od eminentnih profesora čuju najnovija dostignuća iz oblasti urgentne medicine, posebno iz onog segmenta koji se tiče te prehospitalne zdravstvene zaštite, odnosno urgentne medicine na samom terenu. Da ne pričamo o tom benefitu koji ima i pirotsko zdravstvo, a samim tim i grad Pirot kao organizatori ovog velikog skupa. Znate i sami da je generalni pokrovitelj ovog skupa bila gradska uprava, dakle grad Pirot. Uz učešće stvarno i svih ostalih struktura podržali su Kongres i Ministarstvo zdravlja, Evropsko udruženje lekara urgentne medicine, Udruženje lekara urgentne medicine iz Srbije kao koorganizator. I šta dalje reći, ja mogu samo da budem srećan što sam ispred domaćina imao prilike da se obratim toj široj međunarodnoj medicinskoj zajednici, da ih pozdravim i poželim dobrodošli sa ovde u Pirotu. I još mi je draže kada čujem sad kakve su reakcije svih onih učesnika koji su u subotu napustili grad Pirot puni utisaka i s aspekta struke, sve ono što su čuli, ali i s aspekta onoga što im je grad Pirot kao dobar domaćin ponudio.